Jedna od najpopularnijih estradnih umetnica na Balkanu, Jelena Karleuša, održala je koncert u Staroj Pazovi. Trg doktora Zorana Đinđića bio je prepun fanova, ali i radoznalih ljudi koji su došli da isprate nastup, obzirom da su njeni koncerti poznati po specifičnim imidžima, scenskim efektima i odličnoj energiji. Očekujem da bude kao i u svim okolnim opštinama i gradovima, da bude velika poseta, da bude dobra energija, da publika zajedno sa mnom peva pesme. Meni se neverovatne stvari ovog leta i jeseni sada već dešavaju, to je da publika peva glasnije od ozvučenja i od mene, tako da, eto, to mi se sviđa, što ja faktički ne moram ni da pevam. Izađem i publika peva umesto mene. Moja produkcija je jako skupa. Ja ne idem na varijantu, ajde tako da kažem, varijantu na koju se moje kolege uglavnom odlučuju, da to bude jako, jako jednostavno i sa što manje ulaganja, da bi došlo do nekakve zarade. Ja ovaj posao izgleda stvarno radim iz ljubavi, jer nema zarade, samo želim da se dese koncerti koji se nikada pre nisu desili u tim gradovima i da zauvek ostanu upamćeni. Karleuša je prošle godine izbacila dva albuma, Alfa i Omega, sa kojih je pesme publika pevala jednoglasno. Kaže da je bila rekordna posećenost na svim trgovima na kojima je do sada nastupala u okviru turneje po Srbiji. Ono što je bitna stvar, da ja paralelno sa trgovima radim i koncerte po druge vrste, znači potpuno druge vrste, nisu trgovi nego su arene, hale i potpuno drugi koncerti, tako da evo posle ovog imam veliki koncert u Skoplju 19. posle toga imam u Crnogoru i tako počinjemo sa Alfa i Omega turnejom, tako da ali publika je publika, ono što je najbitnije je da li je to trg, da li je to hala ili arena, niko ne može publiku da natera da dođe u velikom broju, makar to bio i trg gde je na primer besplatno i da pevaju svi kao jedan pesme i da postoji takva euforija. Na nastup u Staru Pazovu došle su i Jelenine ćerke Atina i Nika, za koje ističe da su njen najveći ponos i uspeh u životu. Ono što je jako interesantno, u stvari bitno reći, da su i Atina i Nika jako lepo vaspitane devojčice. Tako da šta god se ona žali i šta god ona snima na TikToku, ja sam sigurna da će to biti jako pristojno i kulturno i da nikada neće koristiti neke ružne reči ili se obratiti bilo kome na bilo koji komentar, verovatno ima raznih, neće reagovati nepristojno. To meni puno znači, to je u stvari moj najveći kompliment. U stvari, kada vidiš nečiju decu, vidiš zapravo i kakva je situacija u kući i u kakvom vaspitanju reči, jer deca ne mogu da budu puno drugačije od roditelja. Pored onih u regionu, pop zvezda najavila nam je i veliki koncert u Beogradu sledeće godine, kada će obeležiti 3 decenije na javnoj sceni.